A sada nam dolaze pravi šmekeri u plesu. Srbija će sutra biti centar plesnog spektakla jer će se prvi put u istoriji održati dva državna prvenstva u plesu. Prvenstvo Republike Srbije u savremenom plesu i prvenstvo Republike Srbije u latinoameričkom plesu. Jesam dobro ovo? Jesam dobro. Jedan od članova Plesnog saveza Srbije i osnivač Dare to Dance škole podelit će sa nama informacije o ovom spektaklu, a da će sve biti spektakularno pokazat će i naši gosti Monika i Kosta. Dobar dan, pre svega Ivanu Mileusniću. Dobar dan. Da, Natalija. Znači, koliko te čekam. Kako je tebe lepo videti. Jel da? Divna si, hvala. Moraš sve vreme da pričaš to, zato što mi duguješ ovo što kasniš. Ja sam teo te naučim jednu rumbu, ali dobro, neću sad. Može posle. Može, evo to će igrati Kosta i Monika. Samo da ti kažem, dolaze Monika i Kosta. Jel mogu da nam se pridruže? Izvinite, dođite, pridružite nam se, samo da objasne kako će oni to da izvedu, pa da ih malo predstaviš. Dobar dan. Kosta i Monika su, da ne budem subjektivan, jer je Monika... Izvolite, sedite. Nisu nam ozvučeni, sve moraš ti da pričaš. Paži, da ne budem subjektivan, ali ko zna Moniku i Kostu zna da ja nisam subjektivan, ja sam vrlo realan. Oni su buduće nade srpskog plesa i da kažem od septembra krećemo jednu ozbiljnu kampanju radnu za njih, tako da njihov rezultat se tek očekuje, jer znate kako, pravi sport dolazi od 18. godine, kad se uđu u seniorsku kategoriju. Svi preambiciozni roditelji koji siluju svoju decu da budu šampioni i da imaju sve moguće medalje, mislim da je to pogrešno, jer deca onda izgore, rastu, trebaju da se razvijaju i psihičku i fizičku zrelost dobijaju u toj seniorskoj kategoriji, tako da ja ne dam njih, čuvam ih u senci i čekam da daju maksimum. Puno si pravo, čuo si šta je Rebrača pričao malo čas. 10 do 17. godine letnji kamp, a te kasnije odlučimo šta ćemo. Deca trebaju da budu deca. Jel' tako? Da ih čuvamo. Ali oni su već sada uspešni. Šta su do sada osvojili? Pa, oni su osvajali par puta kupove, ali ne dam ni to da se previše hvale, zato što, znate kako, mislim, oni su divna deca, ali deca nekada kada previše rano budu svesna nekog uspeha, onda se zasite, ništa im više nije zanimljivo. To sam htjela da te pitam povodom sutrašnjih prvenstava, je li tako? Sutra su dva prvenstva, verovatno ti je puna glava svega i svačega, ali evo. Ja sam u 6 jutro slegao, znači, toliko ima medalja, toliko ima svega, pošto sam jedan free control i perfekcionist, ono kako sam bio šampion na podijumu. Sutra ćeš biti prezadovoljan kad sve završi. Samo da preživim. Pa preživećeš, ajde šta ti pogledaj ovu lepotu ispred sebe i sve što ste organizovali. Sutra će biti i nagrade organizovane za najbolje. Kako, u kojim kategorijama? Pa ovako, državno prvenstvo, ranije se u Srbiji organizovalo državno prvenstvo za pionire, za mlađe mladince, za omladince, za starije mladince, za seniore. Međutim, Olimpijski komitet kaže da svetska prvenstva postoje samo za mladince, starije mladince i seniore. Tako da državno prvenstvo sutra jeste samo za te kategorije. Mlađi pioniri i pioniri i mlađi mladinci zapravo imaju kup Srbije. To je za njih državno prvenstvo, to je najviši rang takmičenja, tako da je to njihovo državno prvenstvo. Oni neće spavati zbog toga? Noćas, je li tako? Ali je poenta u tome što sutra po prvi put ja dođu... Dođi, daj nam mikrofon, slobodno, slobodno. Ja dođu u problem dva državna u jednom danu gusto. Da. Znači, jednom smo satnicu napravili, zahvaljujući koleginici Jeleni Alimpijević iz Kragujevca, koja je zadužena bila za savremeni ples, našoj predsjednici Mariji Lazarević. Ja sam rekao, ljudi, vi sastavljajte, ja ću da se bavim onim afirmativnim delom i da napravim da to bude super. Glava me boli. Uspeli smo, takmičenje počinje od 8:30 ujutru do, nadam se, 10:30 uveče. Ono što je bitno, imat ćemo mnogo lepih revijalnih tačaka, ukoliko se, kako se zove, desi prostor za to. Nemamo vremena da proglasimo pobednike. Znači, bukvalno će proglašenje biti odvojeno od plesnog podijuma. Zapravo, dužite, šta ima veze? Pa ne možemo. Ne može? Pa ne možemo, to je haos. Znači, čula sam da će biti... Znate što je isto problem? Dođu vam deca iz Čačka. 12 sati po zakonu je vožnja. A, dobro. I sad moraš tih 12 sati sve da uklopiš, tako da... Dobro, razumela sam, neću te puno zadržavati. Mogu ja sad da istrtljam ono što je najbitnije da kažem. Ajde. Da se zahvalim Ministarstvu omladine i sporta, da se zahvalim Plesnom savezu Srbije, da se zahvalim našem Dare to Dance-u i meni Ludaku, koji je večito zaljubljen u taj ples, da se zahvalim pre svega, pošto je naravno domaći, moram da kažem, da se nećeš ljutiti, Dunavu osiguranju, zato što oni prepoznaju prave stvari, uvek stoji iza projekata za decu, za sport, kulturu i ovaj put su nas podržali kao generalni sponzori. Taj novac koji smo dobili, ja sam pre svega uložio u organizaciju takmičenja, ali i da dovedem svetske prvake. A daj, to mi reci, svetski prvaci dolaze. Kristina Mošenska i Mario Sandra i Balan su moji prijatelji pre svega, ali to je manje bitno. Bitno je da su oni trenutno aktuelni svetski prvaci.
Hristina je bila 3 puta svetski prvak do sada, a sa ovim partnerom je postala novi svetski prvak i evropski. I mislim da je stvar prestiža, jer ne može svaka zemlja da priušti, da ih dobije, da ih ukrade. Čekaj, njih ćemo vidjeti kako plešu. Naravno. Ja bih volio da ti dođeš. Kad je to? Sutra. Oni kad plešu? Sutra, tako. Sutra jeste, da. Ja ne znam gde sam. Nego sutra radim do 2, imam vikend. Do 8 uveče. Do 8 uveče da vidim kako izgleda. Jesmo li mi sad gledam njih barabar sa svetskim prvacima? Ili su nijanse u pitanju? Kakve nijanse? Mora mnogo da se radi. Naša deca su danas jako razmažena. Moram tako da kažem, zato što ja kad sam bio mali, naravno čast izuzecima, nekako roditelji ih navikavaju da im otvaraju vrata uspeha. Vežbaju za njih, uče za njih i onda deca nisu spremna za rad, ne znaju šta znači ozbiljan rad. Tako da se nadam da će to da se promeni. Trudimo se i moram da napomenem da, u stvari ne smem da napomenem, to je iznenađenjem. Veliko finale u saradnji sa osnovnom školom Sveti Sava i dragom direktorkom Jovanom Milenković priprema jedno iznenađenje gde se nadam da ćemo imati jedan pravi podmladak srpskog plesa. Tako da preko 100 njih uz jednu divnu numeru Dane Karić otvorit će državno prvenstvo. Bravo. Eto, sve sam odvijek. Jao. Sa nama je danas, ko će prvi da priča? Kosta ili Monika? Evo, predstavi se. Ja sam Konstantin Donić, imam 14 godina. Kad si pre... Dolaziš iz Beograda, kad si pre napunio 14 godina. Koliko se dugo baviš plesom? Pa od prvog razreda, znači jedno 7 godina. 7 godina? Bravo. Šta najviše voliš da plešeš? Koje plese? Ja nisam pitao. Pa... Evo, čim razmišlja, znači ne. Bravo. To je profesionalac, svaka čast. A ovo je Monika, lepa Monika. Molim vas, kadar krupno na njene oči. Monika, kako se zoveš i prezivaš, odakle dolaziš? Monika Martić, iz Beograda sam i... Koliko dugo se baviš plesom? Od 5. godine sada, evo 7 godina. 7 godina već? Da. Znači 12 godina, tako? Evo, kaže Ivan, koliko sam mator. Bila je Volicka malena kad je došla. Jel' tako? Ali to je najljepše, sad što oni ne odustaju što se bave. Ne možeš da zamisliš život bez plesa, tako? Ne propuštaš ni jedan trening. Ne. Ti ne znaš šta priča Ivan kad kaže da su neki lenji. Ne, ona mene tera da bukvalno s njom radim sve to. Ja sam se malo povukao u te neke, naravno, zarobila me tazbina. Šalim se, nije me zarobila, radim ozbiljne poslove, oni koji su zaista... Posao se jednostavno proširio. Proširio se, dakle, ja stvarno radim u punom parom, ali ples je nekako sastavni deo mog života i moram da kažem da mi oni ne daju da izađem iz toga. Ja sam bio mali Kalimero, Nepravda. Znaš, kad se baviš sportom 30 godina, onda nekako dođeš do zasićenja i hoćeš da odeš negde drugde, ali mi ne daju, a i ne smem zbog... Samo da pitam Moniku, pa onda mogu da zauzmu podijum, da nam nešto izvedu. Rekla si da ne propuštaš ni jedan trening, definitivno. Šta bi poručila tvojim vršnjacima? Da se bave plesom? Zbog čega? Pa ne znam, ja sam tu našla kao neko mesto koje volim stvarno i uživam svaki trenutak u kom plešu. Vi ne spadate, na primjer, nekad se desi da imamo neku proslavu. Da. To je drama. Ako slučajno neko dovede na trening, katastrofa, naljuti se bukvalno na nas, ne možemo s njom da pričamo. Pa zar to nije dobar primjer? Baš mi je drago što si je doveo i Kostu, naravno, izvolite, vi možete zauzeti svoje pozicije samo da još jednom finiširamo ovaj razgovor i da najavimo ova 2 prvenstva. Dakle, sutra od kada to počinje i da li možemo da gledamo mi kao gledalci? Pa, live streaming neće biti, ali će biti, naravno, mogu svi da dođu tamo na licu mesta da uzmu kartu i da budu, naravno, dragi gosti. Kvalifikacije su od pola 9 do 19 časova u hali sportova Ranko Žeravica na Novom Beogradu. Napravili smo nešto da ne delimo plesove, do tad je toliko savremeni ples, sad je latin, nego smo sve izmiksali, jer obično ljudi kad dođu, čim se njihovo završi, odu. Tako da smo napravili da ne mogu da odu, nego da sve vreme prate. Biće puno dragih prijatelja, sponzora, Ponkločića, ali ono što je jako bitno, biće fenomenalna atmosfera. Ja bih jako volila da dođeš. Obavezno dolazim. Ako si slobodna i pre svega hvala tebi što imaš dobru volju da prave stvari propagiraš. Pa znaš kako, muzika, ples, zabava, to je sve. I K1 televizija u tome uživa, kad ovako ti pričaš što je tako. I šta sam teo još da kažem, ono što je jako bitno, imat ćemo još par revijalnih nastupa u tom finalnom delu. Imamo duplu postavu sudija, to znači imamo puno konkurencije, onda će plesni podijum će morati da se deli na 2. Znači, bukvalno u jednom danu imamo 2 plesna podijuma da bismo postigli sve da izdržimo. Evo, da ja ne pričam više.
Ali, da, njih ćemo vidjeti. Šta će oni izvesti? Rumbu. Rumbu će Još su mali da pokažu pravi karakter tog plesa, ali u ovom njihovom uzrastu možemo tehničke stvari da gledamo dobre. A šta si mene hteo da naučiš? To isto. A ne mogu sad, da. Evo, pred krajem njihovog nastupa igraš sa mnom osnovni korak. Kako ne možeš tango si igrala prošli put? Ma kakvi, ma ne. Osnovni korak, evo vide, moramo da vidimo. Dobro, ajde, prvo da vidimo profesionalci. Izvolite, Kosta, izvoli, Monika. A deep breath every time I pass your door. I know you're there, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark. I've been a stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch, my eyes are filled with fear. Tell me, do you feel the same? Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your Now I'm dreaming, will I ever find you now? Iskustvo, naravno ovako samo malo, čisto da me zagolica da dođem sutra. Znam ja šta si ti htio u stvari. Zagolicao mnogo. Dakle, sutra imate 2 prvenstva, sportski centar. Hala sportova, Ranko Žerabica. Da. I hvala još jednom Ivanu Mileosniću. Neka se samo usudi da pleše bilo ko ima dobru volju i nekako malo makar ritma, a sve ostalo pokazat će ovaj stručnjak u tome. Hvala i Moniki i Kosti.